Stomatološka komora Srbije saopštila je da je vest o navodnom zaražavanju koronavirusom prilikom stomatološke intervencije srpskog glumca, čije ime nije navedeno, spekulacija i da takve vesti mogu da ugroze zdravlje nacije. Mnogi su zbog straha od korone odustali od odlaska zubaru. O tome ovoga jutra razgovaramo sa specijalistom oralne hirurgije. Moj gost je dr. Nikola Busarac. Dobro jutro, hvala vam što ste došli. Pa koliko su opasne ovakve spekulacije? Na već postojeći strah, ja bih rekla, kod ljudi i pacijenata od marta meseca kada je nastupila pandemija. Da, ja bih se stvarno vratio na ovo saopštenje Stomatološke komore Srbije u kojem zapravo se pozivaju pacijenti da odlaze kod stomatologa i da nekako sve mere koje su preporučene od strane Batuta, a ta preporuka poslednja je bila 11. maja ove godine, jeste i preporuka se pre svega odnosila kako da se zaštitimo mi sami zdravstveni radnici u ordinacijama i na koji način da zaštitimo pacijente. I nedvosmisleno su tu date preporuke kojih se svi mi u ordinacijama i pridržavamo. Da. Koliko su ugrožene, koliko ste vi i vaše kolege ugrožene? Dakle, da li je ona oprema na koju smo mi navikli i pre pandemije? Rekla bih da su stomatolozi u stvari uvek sa rukavicama, maskama, dakle i pre toga. Da li je to dovoljno sada i u vreme pandemije? Tako je. To je još od 80. godina je nekako standard u zaštiti stomatologa, ali i zaštiti pacijenata, nekako rukavice, kao što ste rekli, rukavice, maska, mantili. Danas nešto više je obavezan vizir koji se svakodnevno koristi. Mala razlika je kada se radi o nekim pacijentima koji su suspektni na COVID, a ukoliko imaju potvrđen COVID, u tim slučajima se koriste jednokratni materijali, jednokratni skafanderi koji se koriste za upotrebu, ali naravno sterilne rukavice, isto vizir, tako da maska u tom slučaju N95. Dakle, ne odustaje se od intervencije ukoliko za pacijenta se sumnja da je pozitivan? Tako je. Samo se organizacijono drugačije odnosi prema takvim pacijentima. Zakazuju se u nekom periodu kada nema drugih pacijenata u ordinaciji, prosto da se smanji mogućnost zaraze. A koje su to intervencije koje su neophodne čak i kada je osoba pozitivna? Negde sam takođe pročitala da je važno, eto, ove sad već smo ušli u šesti mesec, dakle, opasno je za zdravlje ukoliko već šest meseci u nekim stanjima nismo otišli kod stomatologa. Tako je, to su akutna stanja. Pre svega me pitate koja su to stanja koja su neophodna da budu stomatološki zbrinute i kod pacijenata koji su oboleli od COVID-a. To su pre svega nekakve infekcije, nelečene i neizlečena neka stanja koje pacijenti vuku još recimo iz perioda u proteklih šest meseci pa dođe do nekih akutnih inflamacija. U takvim stanjima zaista je neophodno reagovati. Tako da nekako ovaj poziv stomatološke komore da treba zaista ozbiljno shvatiti, jer nekako stomatološka struka je dala sve od sebe i zapravo propisala niz mera kojima su pacijenti zapravo zaštićeni, koji mi u stomatološkim ordinacijama sprovodimo i po kojima se zapravo i radimo. Dakle, to je poziv za preventivne preglede i preventivne posete. Jeste, nekako se ne možemo, šest meseci mi već živimo sa COVID-om i moramo nekako da te neke osnovne stvari, odnosno preglede i preventivne i preglede koji su vezani za neka lečenja koje su započete, prosto moramo da ih dovršimo. To nisu neka stanja koje mogu čekati, a ne znamo ni šta čekamo, jer mi ne znamo trenutak kada će situacija sa koronom biti završena. Da, e pa sad, da, ova priča ima dve strane. Eto, kada smo se pripremali pa smo razgovarali u redakciji, dakle, bio je jedan broj nas koji je rekao, pa ne, kada je nastupio COVID, pomislili smo, pa dobro, nećemo sada ići kod zubara. Dakle, ne idete ni kod jednog lekara ukoliko ne morate. Sama pomisao da se približavate nekoj zdravstvenoj
zdravstvenoj ustanovi razvija strah. Međutim, bilo je i onih kod kojih su takav odgovor dobili od svojih stomatologa. Dakle, da su stomatolozi odustali od intervencije, od pregleda u prvim mesecima. Slažem se. Na početku, u prvim mesecima, zaista nismo znali puno o koroni. Nismo znali ni kakav je virus. Kasnije, tokom vremena, smo dobili i preporuke od Svetske zdravstvene organizacije. Urađeno je dosta na temu istraživanja, na temu načina prenošenja. Vi znate da sve naše mašine u stomatološkim ordinacijama uglavnom generišu te aerosoli u kojima je, koji je idealan medij da se zapravo virus širi. Tako da prosto nismo znali puno na samom početku ove pandemije i trebalo nam je vremena da se organizujemo. Danas je nekako to zaista jako bezbedno, jer postoji niz mera od samog ulaska u stomatološku ordinaciju vezano i za nas stomatologe i za naše asistente kao i za pacijente. Mi poštujemo zapravo na svakom koreku se sprovode mere zaštite, tako da prosto mislim da je bezbedno, bezbednije doći kod stomatologa nego otići u prodavnicu. Da, i pogotovo zapustiti svoje zdravlje koje može da, dakle, nije ni malo za potcenjivanje da kada se desi neka komplikacija sa zubima. Da, ali neki su to celu ovu situaciju uporedili sa početkom 80-ih godina. Kada sa HIV infekcijom, da. Da, jel tada isto bio taj strah obostran? Pa o tome mogu samo da čitam, pošto u tom periodu... Da, razumem, da. Ali da li... Govori se i baš u saopštenju Stomatološke komore Srbije navedeno to kao primer da negde u periodu kada se javila HIV infekcija, nekako od tog perioda stomatolozi su prihvatili 30 te lične zaštitne opreme, a to su rukavice, maske, mantili. Da. Hvala vam mnogo što ste bili gost Probudi se. Doktor Nikola Busarac, stomatolog, eto, govorio je i, dakle, čuli ste preporuke Stomatološke komore.